došli u strašne priče za pašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Šta biste uradili da se ujutro probudite i pogledate u ogledalo, ali lice koje vidite nije vaše? Ja bih se vratio u krevet i razbio ogledalo. Ova priča se zove Kada bube iz kreveta grizu. Kada bube iz kreveta grizu. Laku noć, čvrsto spavaj, neka te ne grizu bube iz kreveta. Ako te grizu, uzmi cipelu i ispljoš ti bubu. U dalekom mestu, između zemlje snova i doline noćnih mora, nalazi se Santa Leda. U toj Santi Leda nalazi se telefon. U tom telefonu su pohranjene sve želje za laku noć. Hanibal je bio loš kao bube iz kreveta. Bio je nevaljali dečak koji je grizao svojim zubima, oštrim kao zubi ajkule. Tišina, molim. Zar ne umete da čitate? Hanibalovi roditelji su živeli u strahu od svog sina. Pazi, Hanibale, grdio ga je otac. Ili ćeš jednoga dana odgristi više nego što možeš da sazvaćeš. To nije higijenski, reče majka. Ljudi nisu kovani. Ne znaš gde su sve bili. Kako ćemo ovo da platimo? Bio je to račun iz prirodnjačkog muzeja. Nećemo! Ne! Ne! Otec je imao nokat manje za sečenje. Hanibala su oterali u krevet. Opuzdaj to škrgutanje ili ću ti pokazati, urlao je otac. Ali to je zabavno. Kuda ćete? Niste mi poželjeli želju za laku noć. Laku noć, lepo spavaj, neka te ne grizu bube iz kreveta. Zato što to nije tačno, Hanibale. Nadamo se da će bube da te grizu. Ali to bi me bolelo. Da. Želimo da naučiš lekciju, Hanibale. Ako treba da te grizu bube iz kreveta, onda neka tako i bude. Neka te grizu. Ako treba da te grizu bube iz kreveta, onda neka tako i bude. Te noći, Hanibal se grčio u snu. Nadamo se da će bube iz kreveta te grizu. Nadamo se da će bube iz kreveta da te grizu. Užasnu noćnu moru o bubi kraljici, o krevetu ćelije, o zubima koji škljocaju i o kraljevskim ukrasima. Ne mogu da se pomerim, čak su i moja usta. Laku noć! Čvrsto spavaj! Ali kada se Hanibal probudio, još uvek je želeo da ujeda. Kasnije tog dana, kada je direktorka brisala školske trofeje, ti mala životinjo, idi kući i ne vraćaj se dok se ne promeniš. Hanibal je pošao kući, ali usput su zubi počeli da mu trnu. Žena koja je prodavala lirihipe izgledala mu je poznato kao ružan san. Zatim, odjednom, Hanibal je očekivao da će da eksplodira, ali to se nije desilo. Odskočila je i pala dole. Moja greška, nema nikakve štete. Ali kamion je bio oštećen. Sigurno je imala jake kosti. Hanibal je još uvek nije prepoznavao. Čak ni kada su dva pipka iskočila iz njene kape. Čak ni kada ga je dodirnula po glavi svojim zlatnim lilihipom. Želja Hanibalovih roditelja je počela da se ostvaruje.
te noći stranac je došao na njihova vrata. Jesi li ti buba? Pitao je Hanibal. Izgledaš kao buba. Ne, dragi, ja sam istrpljivač buba. Izvini zbog ove odeće, ali to sprečava gmizava stvorenja da mi se uspužu uz noge. Rečeno mi je da u tvojoj sobi ima buba iz kreveta. Zaista? Da, zaista. Zašto bi ti inače svake noći molio da te ne grizu? Šta je to? Moj usisivač. Za usisavanje buba kada ih pronađem. Unutar cilindra se začuo slabašan zvuk. Da li ja to sada čujem buba iz kreveta? Postavljaš previše pitanja. Sada mi pokaži svoju sobu. Hanibalovi roditelji su bili na polju. Samo je Hanibalu bilo dozvoljeno da sa njom uđe u sobu i da joj pokaže kako spava. Zatim je stavila cev od usisivača u krevet i uključila usisivač. Da li sada usisavaš bube iz kreveta? Tako nešto! Reče ona. Trebalo bi da je dobro, misija je obavljena. Sama ću izaći napolje, laku noć, čvrsto spavaj. Sad kasnije, bube iz kreveta su izašle da se igraju. Rojile su se oko njegovih stopala, milele su uz njegove noge i zarile svoje male zube. Ujutru je Hanibala bolela ruka dok je prao zube, a oči su mu bile napola zatvorene. Kada se obukao, košulja mu se pocepala na leđima. Kada je sišao prizemlje na doručak, njegova majka je vrisnula, a otac se onesvestio. Na putu do škole, ljudi su zurili u njega. Šta je svima jutros? Šta je bilo? Ja ne ujedam. Direktorka ga je bocnula metlom. Kada sam ti rekla da se ne vraćaš dok se ne promeniš? Vrisnula je, nisam mislila na ovo. Pozvaću istrebljivača. Hanibal nije razumeo. Barem dok nije video svoj odraz u prozoru. Odatle ga nije gledao dečak, već velika crna buba sa mljackavom vilicom i pipcima koji su štrčali. Ako grizu, uzmi cipelu i spljošti nevaljalu bubu. Iznenada, u školsko dvorište dojurio je motor i sa škripom stao u oblak upaljene gume. Ti! Viknu Hanibal. Ja! Nasmeši se istrebljivač buba. Zatim je uzeo ogromnu cipelu. I rasopao Hanibala na pola, kao pistači. U onom dalekom mestu, traka na telefonu se premotala na početak. Da počne iz početka. Da sačeka još neku želju za laku noć. Ko zna, možda će ta biti vaša. Tankonogi, probudi se! Video sam bubu u tvom krevetu. Ne brini, uhvatit ću je umjesto tebe. Puc, pa to si ti?